to je koka ili loza? Da li to je stvarno pička tvoja? Ili ona voli da se voza? Zašto ja se ponašam ko mentol? Kapiram da nekad samo Bog zna, ali znam da sve će da bude lepo, makar neko najbolj zbog toga. Ćao, čao, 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 bolje da se ne čujemo više. Jao, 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 ne znam ko ste jer ste sisi. Zao, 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 nikad nisam bio, vi dalje pičke. Halo, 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 bolje da se ne čujemo više. Koga boli kurac ko je predsjednik? Slušaj vamo šta te kaže debeli. Ako istina je da ste pobedili, zašto mislite da ste jedini? Faca mi liči na fresku, pračka ti liči na tetku. Za sede zahvaljujem stresu, al dlanovi bliži su kešu. Testo se davi u pestu, u Beču sam vidi me šembrun. Vama je luksuz u Meku, stanite samo na sekund. Na ovom prelepom svetu, zahvalite se svom svecu. Pičke dive se kešu, a gladni dive se mesu. Bukvalno